Svaka čast Teniskom savezu Beograda što pridaje značaj rezultatima dece i što organizuje ovakav skup. Možete li mi reći kako ste zadovoljni funkcionisanjem Teniskog savjeza u protekloj godini? Pričali smo i prošle godine i tako, otprilike ti trendovi opšti se i nastavljaju, koje smo spomenuli, da je i sve manje dece u tenisu i tako. Da li uspevate da se izborite sa tom nekom osekom i malo i padom globalno u tenisu u Srbiji? Pa ovako, što se tiče Teniskog saveza Beograda, situacija je takva da smo mi stabilizovali broj dece, znači nije manje nego prošle godine. Rekli da je 9%, u stvari ovde ste rekli 9% manje, a danas... Al, sad nije. Je stabilizovano to, ali da li je to organski rast, što bi rekli, odnosno stabilizovano to stanje ili je realan, nisam siguran. Mislim da je se desilo da su neka deca iz unutrašnjosti faktički došla kod nas, znači kod njih je manje, a kod nas je isto, što znači nije dobro generalno za srpski tenis. Ali to je jednostavno trend i u drugim sportovima, deca se bave sportom, ali na drugi način. Ovo je ipak zahtevan i sport i zahtevno je organizacija i finansijski, ali deca se bave tenisom, pogotovo u Beogradu, zato što im je lako. Lako im je, sednu na tramvaj, odu na jedan turnir, vrate se, sutra ujutru na drugi meč. Problem je deci u unutrašnjosti. Treba da putuje 50 km. On treba iz Kruševca da putuje, ne znam, za Novi Pazar, pa onda tamo da spava i to su već onda ozbiljni troškovi. Ovde svako spava kod sebe kući, dođe, odigra turnir i to je to. Da. Što se tiče aktivnosti Teniskog saveza Beograda, mogu da kažem da smo ove godine pokrenuli te neke teniske kampove za najbolju decu u Beogradu. To smo malo i pisali, a i vi ste pomenuli. Jeste, da. Do 10 godina, sada od zimske sezone, a 12-ica je dobro zaživjela, 14-ica ne baš najbolja, ali nadamo se da će zaživjeti u sada narednom periodu od proleća, posle školskog raspusta. Tako da s tim smo zadovoljni. Roditelji su jako zadovoljni sa tim, jer to je stvarno jedinstvena prilika da deca treniraju sa najboljom decom i sa najboljim trenerima, što ne mogu u svojim klubovima, i to potpuno besplatno. Tako da je to jako za njih bitno i to ćemo nastaviti. Nastavit ćemo takođe i sa onim što smo uveli pre 2 godine, a to je da finansijski nagrađujemo najbolje tenisere, da im pomognemo u granicama naših mogućnosti, ali koliko znam... Znači namenski baš za tenis. Namenski, da. Oni nama namenski kažu treba da platimo terene u tom i tom klubu ili trenera s kojim radimo i to ide tako direktno njima. Tako da to i ove uobičajene naše aktivnosti što se tiče klasičnih turnira. Naravno, ove godine smo u drugom delu godine malo veći fokus pridali popularizaciji tenisa po tržnim centrima. Jer, zadovoljni sa tim? Pa ja jesam zadovoljan. Jesam zadovoljan po tržnim centrima i na sajmu, i na Beogradskom sajmu, na Dečijem sajmu smo tradicionalno prisutni. I dosta ljudi, dosta dece tu prođe, jer u današnje vreme ti tržni centri su... Da, puni, ovako kad je lošije puni vreme, dece, i kad je loše vreme i kad je jako toplo vreme, jer klimatizovano, pa su oni tamo, šetaju ljudi i onda eto i mi se približavamo deci, približavamo se roditeljima, tamo gde su oni, tamo smo i mi. Tako da planiramo sad za proleće neke aktivnosti na otvorenom, o tome ćemo više drugi put, kada bude sve bilo 100% sigurno. Još jednom da se zahvalim Gradskom sekretarijatu za sport i Gradu Beograda, koji nam podržavaju ove projekte. I da, zaboravio sam da kažem da smo ove godine bili vrlo aktivni u predškolskim ustanovama. Obišli smo preko 50 predškolskih ustanova i to je bilo jako interesantno. Radili smo sa tim predškolskim godištem, znači 6 godina. Do sad smo uvek išli u škole, naravno, i dalje smo, nastavili smo aktivnosti po osnovnim školama Beograda, ili smo mi formirali, da tako kažem, jedan tim. Imamo sada 5 zaposlenih, stalno zaposlenih trenera kod nas u Teniskom savezu Beograda. I ti kampovi su posljedica toga, I ti kampovi su posljedica toga, koristimo jednostavno njih, isto njih finansira grad Beograd, onda koristimo njihovo vreme za to, koristimo njihovo vreme za popularizaciju po vrtićima i po osnovnim školama. Tako da, ali ja sam lično iznenađen koliko je interesantno to godište koje nismo do sad jednostavno primećivali, to je 6 godina, 5 i 6 godina, to su oni koji će sledeće godine biti prvi razred, tako da ih mi malo upoznamo, mi dođemo u vrtić, razapremo mrežu, pokažemo neke osnovne stvari, deca se tu igraju, upoznaju po prvi put u tenisu, jer tu drugi sportovi ovog tipa ne dolaze, tako da nam je tu
čisto. Da se ove pre osnovne škole ovako... Da, nadam se da drugi sportovi neće čuti ovo. Da, pa da. Da, da, da. E, samo ovaj, da vas pitam, pomenuli smo prošli put da je situacija u klubovima onako dosta... Napeta. Nije vesela, da. E sad, posle godinu dana, ja ovaj, kako pratimo i taj rad klubova, znam da mnogi imaju problema i da... i finansijski i tako. Kako stoje beogradski klubovi u pogledu ovog dečijeg juniorskog tenisa? Da li uspevaju da malo omasove te svoje teniske škole? Pa, trebamo biti realni. A realnost je da je pre buma beogradskog i srpskog tenisa, to je neka 2005-2006. godina, šesta pre svega, bilo tri puta manje klubova u Beogradu. Nakon toga se osnovalo jako mnogo klubova, čak nekih skoro 70 klubova. Da, i trenera više. I trenera više. I jednostavno, to je bio takav bum da ni ti treneri nisu bili baš pravi treneri, niti klubovi da su organizovani kao pravi klubovi. Međutim, sada je tržište to koje odlučuje. Neki tereni se malo prebacuju na one lukrativnije sportove tipa fudbal, košarka, mali fudbal pre svega i tako dalje. Neki klubovi prosto zamjeru. Ili jednostavno, okreću se rekreativcima. Pa okreću se rekreativcima, prave neke lige rekreativne koje na osnovu njih opstaju, što je isto jako dobro. Mislim, i to je popularizacija tenisa. Da. Jer i ta deca, ne mogu sva deca da postanu Olga Danilović. Treba da budu dobri rekreativci, zdravi građani. I tenis pruža takve opcije. Jeste, do 77, što kaže naš narod. Tako da, neki klubovi se okreću tome, rekreaciji, neki su se specijalizovali za takmičarski tenis, a neki plivaju između takmičarskog i rekreativnog, ali uspevaju da opstanu. Međutim, takvih klubova, možda tako aktivnih klubova po tom pitanju, ima jedno 25-30, mada mi imamo 60 članova, što znači da i dalje veruju u to. I dalje veruju. Eto, hvala puno što ste odvojili vreme i za naš sajt i srećno u radu i želim uspeh u sledećoj godini. Hvala i ja bih želeo da se zahvalim malim igračima. To je jedan entuzijazam koji nema u srpskom jeziku reči da se opiše i jako je bitan. Jednostavno, deca hvala vole, roditelji, tetke, strine, babe, dede, vole svi da vide svoju decu. Na neki način prepoznati su kao velika deca i veliki takmičari, tako da se nadamo da ćemo, odnosno ne da se nadam, nego sam siguran da ćemo u narednoj godini podržati vaše aktivnosti. Naći ćemo negde prostora i za to, koliko budemo mogli. Hvala puno.